Kurac, ko si ti mene štita? Šta si radio sa sajom? Ko si ti? Mi smo formalno spavali u isto krevetu, zato što nismo imali... Ne, nego sad. Ne, u izolaciji sam radio neke stvari. A šta si radio? Šta vas vole kurac, druže? Ko si ti mene da si ja tebi kurac? Šta si radio? Sara je ušla i rekla je meni u pubu. Danka, šta je rekla Sara kad je ušla u pubu? Ne znam ja za to. Molim? Ne samo vi, kak je Sara? Bila kad ušla sa Sara u pubu. Sad? Da. Ali ja sam plakala, mi će stvarno ne mogu. Nisam bila baš... Sara je rekla da je mali Vuk, rekla njoj da je imala ona nešto sa Terzom u... On, brate, nema šta, imali, ljubili smo se, grlili smo, spavali smo zajedno, spavao sam s mali Vuk. Tako da sa mnom se spavao drugarski normalno, koja je da, i Pavlo. Da, da, da. Znači, mi smo se dogovarali da spavamo u istom krevetu. Ja sam rekao, s kome pošalje god u izolaciju, na noć će izaći. Tako da je, izvoli... A ti blamiraš za sebe, brate. On je počeo se ljubi sa Sarom. Ja prvo s tobom nemam ništa. Ti blamiraš sebe, brate. Ja prvo s tobom nemam ništa. Ali ti blamiraš sebe, nikad sebe, u životu ne bi imao s tobom više ništa. Ali ti blamiraš sebe, ne znam sebe, čemu potreba... Dobro, puziraš je jebo, to odeš da te jebo. Ne znam ti čemu potreba ti sad ovdje da skraću. Pa jebo ja sebe, ne blamiram. Ja sebe ne blamiram, to da ti bude jasno. Ti blamiraš sebe, ti si blam hodajući. A ti si mi, evo ti. Ona, ja... ajde, ona je nebitna, ona 1% probala da bi ostala nebitna svakako. Ne, nego sam ja opet to želao. Druga. Ja pa, sam ti to si to želao, bi ja to čula, brate. Ne. Ti sve radiš da bi ma, ja čula, boli mene brate. Kurac za tebe, druže. A kako možeš biti kako? Da bi ti čula, ja bi nešto, barem nešto drugo. Ja se ljubim, direktno spavam, mazim, grlim se. Da bi ti čula. Pa, ali kako? Ne da bi ti čula. Ti to radiš da bi ja sve čula. A mene ti ne zanimaš, ne razumeš? Mene ne zanima. Što si komentari se onda zuraš, ono onak? Kad? Zato što si debil ispala u vezi, druže. A što si odvratan, brate? 20 dana se muvala, brate, gledala. Nije tačno. Ma boli mene kura, zar je tačno? Nije moguće da si te da ste stvari radiš, brate. Tako je, da, radit ću i dalje nastavljam. Imao sam dosta vremena da razmislim s kakvom sam ja osobom bio u vezi. A moguće s kakvim sam ja mentolom bila, druže, ti odiš u izolaciju i ljubiš se sa nekim. Za devojku za koju je pričao da ima sidu, bukvalno sifilis, da mu je gadno, odvratno i sve. Evo to, ovo su sve laži. Saro, ti možeš ovo sve da vidiš ako sam ja negdje pričao. Ti si meni pričao to 100 puta. To, ja jel mi nisi pričao, to, Saro, da ti... Jel nisi rekao da sramota? Kao za Tamaru, kao za ovu. Jel nisi rekao da sramota? Ja da pokažem, ti neke stvari. Jel nisi rekao da te sramota? Ne. Sare. Sare me sramota bilo njenih glupih izjava. Ne, bilo te sramota što si bio s njom glupih i s Miljanom. Glupih izjava i kad ona ustane ovdje priča koliko ne, bilo ispada te sramota. Glupa devojka. Ja sam ti rekao da je da. Bilo sramota. Pola kuće ovdje sramota bio s njom. Bilo kad ona ustane da priča. I ne, i što meni si bio s njom bilo. I sa Miljanom. Meni je bilo lepo. Da si mene hvalio kako sam lepa i kako sam pametna. Vrlo bilo lepo, Sara je jedna divna osoba, želim joj sve najlepše napolju. Vidjet ćemo se kad dođe u finalu, kad bude finala. Ti blamiraš, druže. No, si ne blamiraš. Ali ti si sebe izblamirao već. Da. Ali ti nastavljaš sebe da blamiraš. Neka, brate, ja se blamiram, ti razumeš? Se ne blamiraš. Blamiraš mene jer sam ja bila s tobom 7 mjeseci, druže. Razumeš? Ali voli me kurac za tebe. Ali nije to poenta. Poenta je to da poenta me vole da budeš kurac normalan, za tebe. Šta, da te nisam s tobom da budem sam? Ne, to si ti rekao. Da nikad ne bi bio ni s jednom drugom. Ne, bit ću ja s kojim ja hoću. Meni teraš inat sada. Ne, brate, meni sve radiš namjerno. Meni namjerno sve radiš. Ja ti kažem. Ja ti kažem da sve radiš namjerno. Ja ti kažem da si ološ i odron koji sve radi namjerno. Sve namjerno radiš. Znači sve što radiš, radiš namjerno. Moju majku si vređao, ja tvoju porodicu nisam vređala. Izvinio si se njoj, od tada nisam. Izvinio si se njoj i nastavio si da pričaš kako sam ološ, kako me loše vaspitala, kako koje dete dolazi kad kuće. I koje je to izvinjenje moje majici? Jel te ta žena prihvatila normalno? Šta, što mi je poslala duks? Što ti podržala normalno? Što ti uništila od 100 evra, a poslala mi duks od 2000, jel to? Jel te podržala moja majka? Podržala zato što sam ja ovdje za tebe tata bio. Jel moguće ti ovo pričaš? Razumeš što sam ti držao kao malo vode na banju. Ti pričaš o duksu od 100 evra i 2000 dinara. Tako je, hoćeš to da pričaš. Ti to meni prebacuješ duks jebeni. Jel ti poslala stvari 100 puta? Koje stvari? Nije poenta u stvarima, ti je poslala čokoladu, brate. Svi su te upozorili u mojim čestitkama, brate. Nek su, brate. Ti nju vređaš, brate. Ali zanima me ti, ti nikome ne zanima. Ali ti vređaš moju majku, druga. Nikome ne zanima. A šta su ti ovdje radili, brate? Da li možeš da ti mene pustiš? Ne. Znači, zato što si ološ, zato što si odran, zato što namjerno nastavljaš me povređuješ. Šta sam još? Jesi me dovoljno povredio? Šta hoćeš? Ja ti pitam jesi me dovoljno. A što me povređuješ? Ja tebe ne znam, boli mene kurac. Ja radim ono što ja osjećam, što je mene lepo. Ali ja te poznajem, debilo. Možeš, to može pričaš njima. Pa ja te poznajem, druže. Možeš, radi ti šta misliš, ja radim. Ali ti namjerno radiš stvari. Ne, ti radiš šta ne radim. Ja ti kažem da me ne povređuješ. Dobro, i? Evo, ja tebe molim kao neko ko je bio s tobom pola godine da me ne povređuješ. Ja baš tebe hoću da povređuješ. A zašto me povređuješ? Hoću, zato što si ološ.
A ti nisi ološ. Ja jesam, brate, ja priznajem, ali ti si ološ. Ja ću da ološu vratim ovako. A što mi vraćaš, brate? Koje pojente smo se... Ali ja ne vraćam, iskreno. Ti ako misliš da ja te ali jesmo vraćam. Rekli tri mjeseca normalno se ponašamo, ne, da ne radimo jedno drugo loše stvari. Ne, brate, ja kad završim s tobom. S tobom sam završio. Ti i ja smo rekli da ne radimo jedno drugo loše stvari, druže. Ma boli tebe uvo, ja sam mnoge stvari ovdje rekao, ali mene zanima. Razumeš? Ali kako možeš da shvatiš da ti mene više ne zanimaš? Nije pojenta da li te zanima. Ali nije pojenta da li te zanima. Ti se jebi, evo ti čoveka, nek te iskara. Mene boli dupe da se ja karam ovdje, razumeš? Iskreno me bole kurac, druže. Ja ti kažem da mene to ne interesuje. Ti si ga sanjala kako te jebe. Ja nisam to sanjala, na klipu to nisi čuo. Jesi, rekla si u garderoberu, kad te čovjek pitao kako si me sanjala, sad kako. Aludiraš na sve. Koji garderober, budalo? Jel bilo garderober? Šta sam ti rekla kad sam te, kako sam te sanjala? Rekla mi u šeraju. U šeraju. Da me je sanjala i da ne može odmah da mi kaže kako. I rekla sam ti ovdje šta sam ti rekla. Tako je, i rekla mi ovdje da me sanjala. Jel aludirala na seks? To je meni ne, seks. Ne, rekla sam da sam sanjala kod kazina, da smo se ljubili i to sam slagala. Nebitno, ti si meni rekla da bi se jebala na moje oči da... Da pa zato što znam da ćeš da radiš ove stvari, majmunčke, brate. Pa jebi se, ali meni to ne smeta. Tebi bi smetalo, a ne smeta mi, vidjeli smo ti se. Reakciju, budalo, ovdje. Pa hoću samo reakciju da me varala 20 dana. Ko te, ja sam varala varala si me 20 dana. Nemoj da guraš momka, tela si ga u problem da navučiš. A što peraš sebe, brate? Ja? A što sebe peraš? Mene, kura, za tebe sam. A što sebe peraš za mojih 20 dana? Ima ti da te ponižavam ovdje. Ponižavaš sebe. Ne, ja sebe ne. Ja sam takav. I mene povređuješ. E, povređivaš. I mene ne ponižavaš. E, baš, povređivaš. A ponižavaš nas i ono što ne, ja s tobom nemam ništa. Daleko bilo da imam s tobom ništa. Razumeš? Ništa nemam s tobom. I jeo i pio sa mnom i spavao sa mnom. Ne, ti si jela sa mnom i spavala. Ti si jela sa mnom spavala. Ja tebi spremao, ti meni ništa. Ja te. To veze ima. Ti sa mnom, ne ja s tobom. Ja tebi prala veš. Ti meni prala veš. Ti normalno. Zato imam ovakve ruke, druže. Ti normalno. Sto par gaća što si mi oprala. Evo, tebi normalno ovo što. Ti mene ne zanimaš. Ne zanima. Zato si imao, brate, 15% jer si folirao. Nema veze, da Bog da ispo, brate. Nema veze. Ja, vidi, ja ne platim od toga da li ću ovdje. Ja idem svojoj kući, svojoj porodici, svojim drugarima. Mene bole kura, druže. Ne znam što se vidi. Kad je Milena bila diskvalifikovana, Terza meni rekao još jedno slobodno mjesto u finalu. Evo, tako da evo sve laži. Nema veze. Sve, njoj je zabolila kad je meni Lakić rekao sedmo mjesto. Tebe je to bolilo. Ja ne gledam ovdje ništa. Ja mogu da izađem sljedeći. Ja mogu skroz da ali ugasim. Je pojenta da budeš ispravan. Pa ispravan sam, brate. Kako si ja ispravan rad... dolu? Pa evo, što vređaš? Kako si ispravan, vređaš? Brate? Što vređaš? Po čemu? Po ispravan sam, si... radim ispravne po stvari. Po čemu si ispravan? Neći ispravne stvari stvar. Radim što meni odgovaraju. Meni odgovaraju ti te meni stvari. Ti meni nabacuješ. Beži, bre, ja udarit ćeš me. Ti ćeš da nasilnica, ti ćeš da me udariš. Ja mora se pomerim od tebe. Pa što pričaš gluposti? Ja, ti si nasilnica. Ovdje, ti bi mene, druže, u zatvor napolju strpala. Ti bi mene u zatvor. Svi, svi mi kažu, a ja to vidim. Ovdje kad si pokušala da kažeš da sam nasilnik, da sam te prebio u odabranima, to si ti napravila. Od mene da napraviš. Si rekao da mene imam polne bolesti, bre, budaletino jedna. Si ti normalan? Koje polne bolesti? Si ti meni pričao da imam polne bolesti? Pa ja čekam pregled. Šta je nejasno ovdje? Si ti normalan, bre? Ja čekam pregled. Ti si rekao stvari za mene koji su otišli u veter. Nek su. Ja ću da dokažem da si zaražen. Ti ćeš da dokažeš da sam ja zaražen. Ja ću ja tražim pregled, sam rekao da tražim pregled i to je to. Okej, znači ti nisi zaražen, ti mu to zamjeraš. Što da mu zameram, brate, ali nije ispravan, razumeš? Zato što on je... Ja ne mogu da skapiram da je neko osoba s kojim je bio šest mjeseci i da se tako ponašaš prema nekom. A kako si ti prema načela prema meni? Ali ja tebe sam poštovala 200 puta više nego što ti mene poštovaš, brate. Kako si me poštovala? Kako si me poštovala? Kako si me poštovala? Dobro. Ajde, reci kako. Miću, ali one, one kapira svoje... Ne kapira! Da nisi radila te stvari, ne bi došlo do ovih stvari. Ja sam ja tebe prevarila. Ma boli mene kurac za prevare. Da nije došlo do ovoga, ne bi bilo prevare. Kad sam ti rekao da ne radiš neke stvari, nisi me poštovala. Ti si meni rekao da nikad ne bi bio ni s nekim drugim. Ma boli tebe uvo šta sam ja rekao. Pa ne boli me jer sam ti verovala. Ne boli me jer sam ti verovala, brate. I tek ću da budu. Razumeš? A tek ćeš da vidiš napolju kako ću da bude ovako. Napolju me ne interesuješ. Tebe ja interesujem. A što sad? Šta hoćeš? Zato što me boli šta radiš, brate. Bila sam s tobom pola godine, brate. Još će te boleti. Polako. Za sve što si mi uradila, bolećete.
za svaki samar, za svako vređanje, za svako ponižavanje. Ja ti se kunem da ja ne mogu verovati da sam ja bila. Žrtvo, glasajte za ovu devojku. Nisam ja žrtva, bre. Ona je žrtva, tela da se kara ovde na moje oči s njim, da meni tera ide. Posle tvojeg ljubljenja i jebavanja, druže. Ma vole mene, kurac, ti si to rekla, ti bi se iskarala, to si ti. Pa nakon onoga što si ti uradio. Izađi iz kreveta, Dario, pusti je tu, neki je ošiba ovaj. Ja ne bi nisak i bila ovde, druže. To je razlika među mene i tebe. Bolje ti je da nemoj. To je razlika među mene i tebe. Da, jes. Ostajem u kraju. Nikad ne bi bila nisak. Ti? I ti to znaš. Ti? Da. Tako je. Šta kažeš ti reći? Igrari, znači ti si spremna na sve. Tako je. Ja sam htjela da vidim njegovu reakciju. Nemoj se bavati, ja te gotim. A ti ti isto pokazala. Dobila si reakciju. Ti si pokazala. Ja sam htjela da vidim njegovu reakciju. Vređali roditelje, tukli se, polivali, ulazili u sukove sa drugarima i sad ovdje se predstavljaju kao da ste slobodan si. Ne podržavam to, ali ne razumem, prekinuli ste. Naravno. Ja sam spremna na to sve da njega povredim. Pa i ona spremna. Pa isti ste spremna. Pa jesam uradila bilo šta. A ti si spremna, druže. Nekad su i reći mnogo veće nego dela. Tako je. Šta? Jesam uradila bilo šta. Ja ne mora da izgovara takve reče. Sanjala sam te vlažni stovi, to imate dinu. Zbog emocije, o čemu pričamo zvesti. Ne znam šta hoćeš od mene. Da ne radiš te stvari, jebote. A ne zanimaš me, ja sam slobodan. A nije poenta da li te zanima. Ali ne poštujem te, to je problem, ne poštujem te. Ti mene nisi poštao kad si sam bio. A ne poštujem te, šta hoćeš? Radit ću takve stvari, ne poštujem te. Ja tebi samo govorim o tome. Ne zanimaš me, ne volim te. Nije poenta. Gadiš mi se, to je to. Nije poenta, nije poenta. Pa kao si mi napravila u životu ovde, to je to. Ti si mene ubio za malo, druže. Veruj. Pa veruj mi. Pa nije to poenta. Ima vremena. Ne, nego on i ja kažemo jedno drugom da se nećemo čačkati tri meseca. Da se nećemo dirati. I ti dođeš i uradiš ovo, brate. Pa? Ti normalan, brate. Ja sam slobodan, druže. Pa ti si se ponašao tako da si bio u vezi, druže. Da, brate. Ti si to dozvolio. Ja nisam, samo da vam objasnim. Evo, svi su istog mišljenja da bi ti i svoje osvete prema njemu to uradili. Da, i ja to mislim. Ta li je osveta vrijedna toga da ponizi sebe, ne njega? Da, to ti kažem. Je sam sebe. Ja mogu da odgovorim? Ja mogu da odgovorim? Da, uživala bi osvetu. Samo da kažem, sad sam rekla to isto bila. Ja sam to te stvari izgovorila da Terzu povredim. I ja sam htjela to stvari da radim iz inata. Inat se tera do prvog puta prve reakcije. To je moje neko mišljenje. Ja sam reakciju dobila. Ja ne želim apsolutno više da nastavljam po cijenu da povredim sebe, da povredim Jovanu, Uroš možda se lupam. Ne kažem da jeste, nego ne, mogu i njega da povredim. Da. Razumeš? Ne. Povrediti time što mu bacuješ u konflikt. Ja, tako je, neću da njega razumeš da ispašću neispravna prema četvoro ljudi zbog moje osvete. Ja nisam toliko spremna na to. Iako sam mislila ja da jesam i tako da dalje. Ja sam verovala ti mene nikad ne bi prevario. Ja bi ga. Ja sam verovala ti mene nikad ne bi prevario. A što se toliko razočarala u vezi Sare kad je to pitak potok za ono što on tebe radi? Kako ti kaže? Zato što vidim da nastavlja stvari s kojima hoće me povređuje, razumeš? On je zna da će mene to da povredi. Mogu da te kupa molim! Jesam. Znaš koliko si ti imali? A koliko me? Sari, a koliko me? Ja te gotim. A koliko je? Koliko me povredila kad je jebača ubacila ovde? Pa nisam ga ja ubacila, Mićo, kako ja mogu da sam ga... Nisam ga pominjala, niti bilo šta. Kako si me povredila kad je imala pitanja za trojke? Kako sam se ja tad osjećao u tom momentu? Što me nisi tad ostavio? Molim? Što me nisi ostavio tad? Pa zašto sam bio budala? Pa ja sam bila budala što sam tebi verovala sve. Ali, šta sam ja prešao sebi, bre? Šta sam ja tebi prelazila, a, brate, bre, budoletino jedna, bre? Završili smo. Tako je, završili smo, sve je završeno. Ja sam slobodan, momak, ja ću da radim šta ja hoću. Ali nije poenta da ti pa ne zanima me da tebe povređuje ili ne. Idi tamo, idi vamo, sklanjaj se od mene, to ti je najbolje. Ja ću da radim šta ti ja hoću. Ja, znaš što ja tebi ovo govorim? Da. Jer si ti meni pričao, ti meni te stvari nikad ne bi radio. Ja, razumeš? Ja, lago sam i to, bre. Onda okej, okay. Školi okay. Lođi dalje. Okej, okay. Na isti smo ovaj položaj. Pitanje za tebe, Stanislav. Da se slon sviraju i da se slon da imaš odnose sa drugim ženama, je li to isto ili nije? Kako? Da se slon sviraju i da se slon da voliš, da voliš sa strane da zjebeš neke žene. To je bilo prije. Prije, išao sam prije. Tišina! Važi, Bora, sam malo Bora, molim. Ne, vidjet ćemo. Ti misliš da to niko nije... Je, prije sam išao. Sam ti šina, ali... Lepo je slobodno, bro. Bora, molim te, Bora sam. Prije sam išao, da.
Ne cepa slobodno, neću ništa da radim. Stani malo samo. Stani malo, molim, okej. Okej, okej, stani. Ostavio sam ti Hugo Boss dok si izbog... Okej, okej. Samo ću kažem kada što ovo radiš, to ja je ovo da se ovo... Što nisi otišao da ovo radi na... Dobro. Sato stavio sam ti napad. Niko cepa slučajno to. Pičku bi joj pocepao sad ovdje, odmah. Neće spavati tu. Ajde se klađi da neće spavati. Evo, sad ću ga politi do mesto sam. Ajde. Poliću ga do mesto sam, samo li bude, budeš li dirala mi krevet. Ajde. Ne, evo, nemoj, neću. Stvari, samo namesti, namesti tu pa ćeš da vidiš šta će se desiti. Sad viš da ću večera za spavamo ovdje. Kako? Večera spavamo ovdje. Može, baš. Ti spavaj tu, Nestor, dirneš li vidjeti... Evo diram, čoveč, okay, idu ti sve stvari odavde. Ok, namesti svoju posteljinu i to je to, evo. Samo sam ti to rekao. Bro, što tebe boli kurac, bre, što radi? Ajde, pomeri mi se ti sočio da ti ne najebeš, veruj mi. Ajde, mrš. Beži, pedero. Oni se, bre, uraši, šta glumiš ti? Što me napada, ja smirim situaciju. Ajde, beži, ti smiriš. Samo naš da razmiš. Sramo, zbio. Bože me sačuvaj, radite što hoćete. Beži, pederu. Ne, ne, samo da skloni njene stvari. To je... Samo da vidim da li će da uzme. Ne, ne, ništa, ništa, pusti. Neće, a dobro, ti za mene počeš. Budalo, pa neću sad da menjam posteljinu. A kod mene je sve druže, pa će bude, zavir. Pa šta? No, no, meni će poslati novu. Nema veze, ali neće spavati nijedno veče, kapiraš? Ni ti. To je moj krevet i to je to. Ne, ovo je moj krevet, okay, koji je meni nemoj nastavio. Ti dirni te stvari, vidjet ćeš šta će. Evo, diram te stvari, stvari dira, budu odavde. Skloni te stvari, vidjet ćeš da šta će. Sklanjam ih, čovječe, sklonila sam ti stvari već. Nećeš ti meni da ja tražim krevet, bre, dok se ti kuroš, bre, pička ti materina dvalava, bre, budaletino jedno, bre. Neću odcepam, ali nećeš ti da meni je kažeš da ja idem iz mog kreveta, druže. Krevet meni Nemanja ostavio kad sam ja ušla, ti došao kod mene, pička ti materina. Budala, brate. Nema drugi krevet. Odvratno, brat, pa neće sigurno onda pritom ovo moje sve jastučnice i ostalo, pa nisam ja budala. Sve mu ide odavde, druže, tamo i doviđenja, bre, iseljavam lika, brat. Ni kutiju, bre, nema svoje ovo moje kutije, bre. Ova kurvetina sve bi uradila za opstavanje, bre. Gde su moji parfemi? Ajde bre, još ja budala, hoću ja da idem iz kreveta, druže, ko da sam ja uradila nešto. Beži bre, pička ti materina žvalava. Još mu ja i hranu dala i sve. Skloni, eto, skloni pa ćeš da iš, postavi svoju posteljinu. Ja neću spavati tu, a nećeš i ti. Okay. Nijedno večer neće spavati ni ti. Tu. Vidjet ćemo koliko... Gdje ćeš sa ovim, koliko... pošto je moja kutija? Baci, ajde, baci, ajde. Neću ti baci. Jel tvoja kutija? Moja kutija. Jel tvoja kutija? Moja. Okej, okay, neću ništa, neću ništa, pa njegova stvar. Ja ne bacam ništa. Vidjet ćemo, neće spavati tu. Nema veze. Neko, neko. Obriši mi ovo. Imaš vlažnu maramicu unutra. I ovo mi obriši. Obriši mi ovo. Mi se obriši. Ko? Ovo je sve moje. Evo ti tamo. Evo šta mi je uradio, ja ništa ne radim njemu, nek izvoli slobodno. Ajde, sad ćemo vidimo ko će da spava gdje. Samo mi vlažno to skini. Ovo ću da stavim posle. Budaletina. Da. Okej.
Sad, okay. Sklanjaš, svaki put posteljina nova, okay. Ide ti ovo. Svaki put posteljina ne, i tu neće spavati nikad, evo. Važi. Videć. Pa nećeš ni ti. Mamu ti jebem ja. Tako te ja vređam, neću druže, ali neće suj spavati mi, ni jednu posteljinu. Ni jednu, svaku posteljinu koju staviš bit će ti takva. Suj mi majku. Pa ćeš da pereš svaki dan. Neću. Prećeš? Neću spavati ti, ali neću ni ja onda. A neće spavati suj mi majku. Ne, ne. Suj. To je moja posteljina i to je to. Tako, nekako. Važi. Neće, pa što bi spavao tu, druže? To je to. A nećeš dobiti ni plavu posteljinu sad. Ne treba mi, bre, pa nećeš dobiti, druže. Nema, Milice, pusti. Ajde, hoćeš da mi se, brate, pomeriš sočiju, brate? Pa spuštamo... Koji ćeš mi kurac, brate, sad ti ovde? Pa ti ovo hoćeš. Hoću, ajde mrš. Pokaži. Ajde mrš. Ajde mrš, bre, kadrušo, bre, mala, bre. Ja kadrušo. Odjebi, bre, bolesniku, bre. Nećeš dobiti ništa, druže. Svaki put polivanje kreveta... Ma ti nećeš nigde spavati. Maži, vidjet ćemo. Vidjet ćemo koliko ćeš... A ti govoriš o sebi. Tako je. A pokazat ću ti još šta mislim o tebi. Ja ću da te navedem sve najgore da pokažem. Može, može. Te. Maži, terat ćemo se pa da vidiš opet 3 mjeseca pa da vidiš ko će kako da izdrži. Okay. Ti ne možeš bez spavanja, ja mogu. Ja mogu. Aj, uđi odebrane. Uđi i doćeš ti ovde sutra. Pa lagano. Nikad nijednu posteljinu nećeš imati. Stvar će, svaku stvar ćeš u jezero ti završiti. Dobro. Tako. Ićeš gola ovde. Prođeš obučena, ja te polijem. Kao Miljana Zolu. Znači sve do kraja. Okay. Sve do kraja ćeš biti takva. I diskvalifikuješ se onda kao Miljana. Ne možda. Nemoj da zaboraviš. Polivanjem ne mogu da se diskvalifikujem. Nabodom u glavu. I znaš da ja tebe mogu da navedem na što ja hoću. Možeš, ajde, vidjet ćemo. To si ti rekao. To si ti rekao, ali ne bi nikad. Kako je prcam sinoć? Nije mi to učinio. Ako izolaciji, a kako jebem, a? Ne znam. Ne zanima me. Ako terza jebe? Zato i trebaš kod urologa. Na suvo, na sitno, lagano. Zato ideš kod urologa. Svaka stvar ide ti u jezero. Zato ideš kod urologa. To je to. Ideš kod urologa zbog toga. Nema puno tu priče s tobom. A ne zbog mene. S tobom samo rat. Sam ja ne zanimam. Ko? E, tako. Nek poliva. Šta imaš, trebaš? Šta? Slađo, samo sekundu. Da li istina danas, jeli, Uroše, da je Milica s tobom pričala i razgovarala u gaćama? Ne, nije moja, ovo je moja moć. Da je Milica s tobom pričala i razgovarala u gaćama? Ja sam bio u gaćama. A, da. Ja sam bio u gaćama, kad sam ušto prolazio sam ovde, ona mi nešto, ništa, bezbolno mi nešto dobacila. Što, šta? Više mi je slađe dobacivala. Pa šta? Pa isto su mi dobacivale, kao što ideš u gaćama, šta ovo, ono, nešto. Je li to bilo neko udvaren ili...